Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, da vam se predstavim, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta La vie sans rite, odnosno život bez bora. U današnjem videu pokazujem vam jedan moj obrok u toku jednog dana, dakle pričamo na temu autofagije i toga šta ja u toku jednog dana unosim. Također, danas ću sa vama da podelim jedan recept za krompir. Ne znam da li znate istinitu priču, krompir je u Srbiju doneo Dositej Obradović i to posle jedne vrlo sušne godine da bi pomogao stanovništvo da preživi eventualno glad koja je pretila. Dakle, vidjet ćete šta su principi, ono što se kaže principi zdrave ishrane. Ako želite zdravo da živite, dakle, ne treba da unosite u svoj organizam kafu, cigarete, alkohol. Što se tiče pića, trebalo bi da pijete ceđine sokove, naravno, ako je moguće, organske, i vodu. A što se tiče ishrane, bez obzira da li ste vi vegani, vegetarijanci kao ja, da li poštujete ishranu po krvnim grupama itd. itd. Najbitnije od svega je da znate da 70% unesene hrane u vaš organizam treba da bude takozvana živa hrana, dakle povrće, voće, po mogućstvu da deo toga bude termički neobrađen. Ja ću vam danas pokazati kako ja pravim, odnosno jedan ručak, za mene je to jedan vrlo obilan ručak, a vidjet ćete, mislim i vi, da možete da preživite isključivo na povrću. Što se tiče večere, taj dan, pošto sam ja to pre nekoliko dana snimila, taj dan sam pojela voćnu salatu. Dakle, dan mi je počeo sa ceđenim sokom u 11 sati, kasnije sam napravila ručak koji ću sada podeliti sa vama, a poslije toga uveče sam pojela jednu voćnu salatu, obilniju voćnu salatu, i to je nešto što mene čini, da kažem, sitom, da se osjećam zdravije, bolje i puna energije. Neko od vas je ostavio komentar da otkad je na autofagiji ima, da kažem, manjak energije, da je umoran. Ja takve iskustva nisam imala. Kad sam ja u pitanju prolećni, da kažem, umor i u to ono početkom leta, ja sam to osjećala samo u trenucima kad sam imala neki problem sa krvnom slikom, dakle sa hemoglobinom ili sa gvožđem. Više puta sam vam rekla da sam ceo život imala problem sa anemijom. Evo sad, za nekoliko dana, što kaže Bože zdravlja, spremam se da dođem u Beograd. Prvo što ću da uradim, uradit ću kompletne nalaze, znači krvnu sliku, i podelit ću sa vama da vidimo kako je to moj organizam odreagovao posle godinu dana autofagije. Dobar dan i dobrodošli ponovo na moj kanal. Kao što vidite, danas se opet nalazimo u kuhinji. Danas ću sa vama podeliti kako da napravite grčki krompir iz repne, ovaj put najukusniji. Ovo je krompir u limunovom sosu, znači treba će vam, u zavisnosti od količine, ja sam ovdje iscedila dva limuna, potrebno vam je maslinovo ulje, ali kad god kuvate grčka jela, moj savjet vam je da uvijek uzmete vrhunski kvalitet maslinovog ulja. Biće nam potrebno malo morske soli i naravno origano. Iskreno da vam kažem, jedva čekam ovo leto da idem u Grčku da bi kupila njihovo origano, jer verujte mi, znači, bez obzira, ovdje zaista u Francuskoj mogu da nađem vrhunskog kvaliteta sve moguće proizvode, grčki origano iz nekog razloga je, po mom mišljenju, meni se bar tako pokazao, kao najupusniji. I šta sad radimo? Prvo ćemo da prespemo limunov sok preko krompira. E sad, zašto ja volim na ovaj način da se pravi? Korica ostaje tvrda, a unutra se tako lepo ispeče krompir da bude mekan. Vidjet ćete, poslije kad budem presekla, pokazat ću vam kako to izgleda. Znači, fantastično. Maslinovog ulja jako puno. Znači, grkinje kad kuvaju, jednostavno ne štede kada je u pitanju maslinovo ulje. I ja mislim da je to na kraju krajeva i tajna ukusne grčke mediteranske kuhinje.
E sad idemo, dodat ćemo malo vode. Ako vi više volite, ja volim hrskavije da bude korica. Ako ne, vi onda samo poklopite sa onom folijom i tako pečete. Ovako će vam biti zapečen krompir. Ako nećete, stavite foliju. Znači, stavili smo limun, maslinovo ulje, vodu i sad solimo. I to treba dobro da se posoli. I na kraju origano. Ovo mi se gore polomilo. A kažem vam, ako idete u Grčku, jedna od onih stvari koje obavezno treba kupiti kad ste u Grčkoj, to je maslinovo ulje, naravno, a sad zavisi da li možete, ako idete avionom, imaju oni kontejneri koji su zatvoreni, pa litar, dva, tri, imate u onim limenim. Tako da možete i to da donesete, ja ne retko i to kupim, priznajem, znači sve što mogu da dovučem. Nekad sam kupovala u svaku zemlju koju odem, kupovala raznoraznu kozmetiku, garderobu i tako dalje, sad donosim sastojke za hranu. I naravno origano, to podobavezno. Evo, ovo sad ide. A vidite kako imam lep keramički pleh za pečenje u obliku srca. Sad ovo ide na 200 stepeni, nekih recimo vidjet ćemo oko 40 minuta, ali uvek proveravate, mislim u zavisnosti od količine krompira koje imate. Vidimo se uskoro. I evo ga kako izgleda kada je gotov. Evo ga, pogledajte, još uvek cvrči. Vi možete da pustite da još više dobije onu koricu. Mi volimo ovako. Jedemo u salatu od kako se zove, pasulja. Ona je salata od paradajza i naravno nezaobilazne paprike. Ovako izgleda sto. A pokazat ću vam, ugasi vodu Anice. Hvala Mico. A ovako izgleda naš sto. Pokazat ću vam kad se preseče da vidite kako je ovaj krompir fenomenalno. Evo, sipali smo poprilično, pošto me pitate nekad iz autofagiju, evo vidite, moja porcija je poprilično obilna. E, sad će moj suprug da napravi presek i da vam pokaže kako je ovaj krompir ukusan i mekan. Da vidi, Manice, evo Ana želi umjesto Marka. Evo ga Teo. Pokaži Marko taj presek koji si napravio. Približi kameru, iznad mog tanjira stavi. A vidite, znači unutra je mekan, a hrskav okolo. Šta drugo mogu da vam kažem nego na grčkom kalioreksi? Kako se kaže Teo na francuskom, aj ti reci? Bon appétit. Bon appétit. I na našem ću da vam kažem prijatno. Vidimo se u nekom drugom videu. Budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Ćao! Videli ste kako izgleda jedan ručak u mom domu. Nadam se da sad imate ideju na neki način kad su količine hrane u pitanju. Ono što bih vam ja zaista poželjela da obratite pažnju, a to je na unos žive hrane, pogotovo zato što je takozvane žive hrane, pogotovo zato što je sada period kad imamo sveže voće i povrće, znači što više termički neobrađene žive hrane. I ono što ću vam dati savjet kada je u pitanju ovaj recept koji sam danas podelila sa vama, vodite računa kada je količina limunovog soka u pitanju. Zašto? Ja, po receptu ide sok od 2 limuna, međutim, za neke koji nisu navikli na mediteranske ukuse, to može da bude kiselo i mnogo, mnogo, kako se zove, da kažem jako. Probajte sa količinom recimo jednog manjeg limuna, a onda vremenom povećavajte i prilagodite tu količinu sebi. Znate, ja uvek kažem, ja skoro pa sve recepte modifikujem sebi. Ja nisam uradi sam projekat, samo kad je u pitanju kuće i pravljenje nekih stvari, ja to radim i kada je kuhinja u pitanju. Dakle, nadam se da vam se ovaj video dopao, nadam se da ste videli količine koje ja unosim tokom jednog dana, dakle da više nema nedoumica kada je
to u pitanju. Posle ovog videa snimit ću vam odmah još jedan video koji se odnosi na unos ugljenih hidrata i belog brašna. Nadam se da ćete uživati i u tom videu. Do tada sve najbolje. Reći ću vam kao i uvek, budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Au revoir!